izolovana pesma. O kiši ti nisam pisala nikad, skrivena u ćutanje, gde je sada uvek. Vesti ne gledam, samo uznemiravaju i ono malo mira koje sam spoznala u februaru. Vratila sebi, iako od tebe nisam otišla. Društvene mreže bride, ponavljaju poput papagaja, kiša, karantin, izolacija. Konačno ću završiti knjigu o spoznaji Boga i sastavljanju komadića duše. A nije mi žao što i dalje mislim na tebe, jer košava briše sve bolove prošlosti. Kao da sam se rodila drugi put, kao da sam te zavolela drugi put, kao da nikada nisam prestala da te volim.